akcija. Nalazimo se u mojoj ulici u kojoj trenutno živim. Ovo je moj brat koji će mi pomagati da snimim. Sviđa mi se, zadovoljan sam što sam svojim trudom postigao ovo što sam sad i što sam priuštio sebi, evo, dolazak u Beograd, da tu mogu da živim i ne znam koliko ću tu dugo ostati, tako da evo. Sviđa mi se ovaj grad, ali je dosta veliki i onda je teško naći prijatelje i družiti se s nekim, tako da sam više sam usamljeniji nego što sam bio u Nišu, ali sam zadovoljan. Tako da, pratite svoje snove i pazite što želite, može vam se na kraju to i ostvari, kao što je meni. Uz puno truda, rada i volje, ambicije i želje, mislim da ćete postići vaše ciljeve i ono o čemu ste našli. Ovo je moj stan. Tako da većinu svog dana provodim u ovom dnevnom boravku zato što ovdje kuvam, ovdje gledam TV, a ovamo i pišem. Ovo je moj kutak gdje ja inače noću pišem. Ovdje mi je lampa, tu stavim laptop i onda tako kucam redove, a ovdje su i moje knjige. Ovdje su moje knjige, ovo je Grad Bala 4. izdanje, tako da, eto. Kiša je padala i kvasila moju dugu, kovrođavu i neočešljanu kosu. Prišao sam blizu te male, skromne i neuredne kafane i kroz zamagljen prozor video kako neka meni nepoznata lica jedu neobičnu hranu i ispijaju poluprazne čaše. Ušao sam u kafanu, zatražio koji dinar od sredovečne žene koja je imala bore na licu i oči boje lešnika i cigaretu u ustima, skoro ispušenu. Teto, možeš li mi dati koji dinar? Jako sam gladan, izustio sam. Pogledala me krajičkom oka, a zatim pozvala konobara i rekla mu: Konobar, izbaci ovog ciganina. Umjesto što prosjači po kafanama, trebalo bi da bude kod kuće u ovo doba noći. Konobar se našao ispred mene, bilo je kasno za bežanje. Prišao mi je i šamarao me tako jako da mi se leva strana obraza nadula i poplavila kao plavi patliđan. Pička ti, materina ciganska. Marš napolje. Nemoj da sam te više video blizu ove kafane. Budem li te video, zapamtit ćeš dan kada te zadnji put sunce ogreje. Život je težak, tako počinje. To je značajna rečenica u jednom romanu. Knjiga se zove Put kojim se reč ide, pa sam upamtio to. Kaže, život je težak. To je istina. Život je težak. Tražiš sebe, lutaš. Celog života se patiš, trudiš. Život je poput napisane reči. Nije bitno koliko je dug, već koliko je dobar. Tako i sa rečenicom. Nije važno koliko je dugačka, već koliko je dobra. To je život za mene. Život je sve u svemu kratak. Ja kao do juče da sam bio u domu i kao do juče da sam prosio i kao do juče da sam pisao praznih creva i kao do juče da sam bio onako naostvaren. Ja imam neki intuitivan osjećaj da ću umreti u 39. kao Chopin. Ne znam zbog čega. Ja generalno putovanja volim, ali također me čine tužnim, zato što nekako dok putujem, pošto volim često autobusom da putujem, onda
onda je to nekako osjećanja su mi pomešana kada putujem sam i zato što imam vremena da razmišljam o svemu. I onda mi također putovanja budu nekako ponekad i tužna. Sam odlazak u Niš je meni uvijek tužan, zato što prosto, jer znam da me tamo niko ne čeka i znam da tamo ničeg dobro u životu nisam iskusio. Krenuli smo, idemo za Niš. Sada čekaj 15 minuta. Stigao sam na glavnu autobusku stanicu. Osjećanja su mi pomešana i jedva čekam da stignem u Niš. Volim taj grad i jedva čekam da stignem, da prošetam svojim ulicama. Nekako se u svom gradu osjećam kao da osjećam se sigurnije kada sam u svom gradu, iako taj grad zapravo i nije moj. Tako da evo, autobus je stigao, tako da vidimo se. Ušao sam u autobus, tako da krenuli smo, to je krećemo za par minuta. Nekako uvek se vratim, mislim da ću i kroz 100 godina gde god budem bio, uvek ću se vratiti u isti grad. Iako me tamo niko ne čeka, nekako vežem uspomene za taj grad i zato i volim taj Niš. Baš je čudan je to grad baš. Voleo sam taj grad, ulice i sokake. Voleli su i oni mene. Voleo sam ljude u tom gradu. Ljude koji baš i nisu bili naklonjeni ciganima. Ti prokleti ljudi. Voleo sam ih, uprkos oštrom jeziku kojim su sekli moj stomak i svaki organ moga tela. No duši mi nisu mogli ništa. Ostala je netaknuta i čista. Mislim da je suština života ljubav. Mislim da je to svakome potrebno i mislim da je to ono zbog čega je živimo, to je ljubav. Sad, i o tome je baš čudno raspravljati i pričati, zato što je opet za svakog to drugačije. Mislim da je ljubav, mislim da o ljubavi mogu da pričaju ljudi koji su zapravo istinski osjećali i osetili. I oni ljudi koji su je u sebi zapravo i pronašli, to je ono. Za mene je ljubav ova ulica. Hladno. Stigao sam u Niš, osjećanja su mi pomešana, ali volim što sam ovdje i nekako se osjećam sigurno. U Beogradu nemam nikog i tamo sam sam, ali opet ovdje sam isto sam, ali bar mi je grad poznat i nije mi sve nepoznato kao u Beograd. Može ovdje, tu. Odavde sam potekao na neki način, pre toga živio sam u Cigan Mali, to je dole, ali ovdje mi majka živio, tako da možemo biti. Ona sada nije kući, ali pošto nemam gdje, moram večeras ostavati ovdje. Kako je stanje unutra. Sada sam stigao kući kod majke,
ne znam šta da kažem, baš mi je čudno, nekako sam se izdvojio iz ovog sveta i na kraju sam došao opet ovde, odakle sam i potekao i sad se trenutno nalazim u toj kući. Dakle, ovde sam prvi put počeo da pišem, tačnije uveliko sam pisao ovde kada sam izašao iz doma i prosto su mi osjećanja pomešana. Sve onako kako sam je opisivao u svom romanu i baš je čudno. Ovo je dnevni boravak. Ovo je moj brat koji upravo mete. Kao da sam se vratio na početak. Čim dođem ovde, onda mi se budi ambicija da budem još uspešniji i još bolji u onome čime se bavim, u onome što upravo radim. Nekako su mi ambicije veće, kad vidim odakle sam potekao, onda dobijem još veću energiju, još veću motivaciju i ambiciju da postignem još više i da se trudim da stvarno svoj život promenim iz korena. Tako da, eto, upravo se nalazim u toj kući gde sam pisao. Ovde su mi stare knjige na ovoj polici koje sam sam napravio. Evo, ovo je prozor koji, jel te, i ne dihtuje baš najbolje, ali to je što je. Ovde sam spavao. Tako da, evo, kuća. Bila je niska, stara i crna. Imala je mladež na levom obrazu koji se lako primećivao kada je u blizini. Sećam se i crne loknaste kratke kose, koju i nije često prala i češljala. Jednom sam je prilikom pitao: majka, u koliko si se godina prvi put udala i zašto si to uradila? I nisam dobio baš neki odgovor. Ispričaj mi, majka, želim da znam, ispričaj mi svoju životnu priču. Zašto? Zašto si se udala u 13 godina? Sećam se, dok je to pričala, plakao sam jer sam znao zašto im imena nije znala. Nisam je osuđivao, samo sam plakao. Plakao sam jer sam shvatio sa tako malo godina da imam majku koja je bila kurva. Poželao sam da me nema. Suze su se krišom slivale niz moje lice, stideo sam je se. Moja majka živi u bolu nekako. Mislim da se ta bol silovito nabila u njene stare koske i generalno ona nije svesna toga, što je meni jako tužno i nemoćan sam. I često iz nemoći sam bio i neljubazan prema njoj jer nisam bio u stanju da njoj pomognem. I to me nekako ubijalo u pojam i sve to. Ona ne zna, na primjer, kad sam ja rođen, kod datuma i ne znam koliki sam uspeh postigao, koliko se trudim da nešto promenim. Živi jako siromašno. Živi u neznanju, što je jako loše. Mislim da je to ono što mene povređuje i mislim da većina Roma i Romkinja žive tako, od starijih ljudi. Žive u neznanju, u bedi, u čemeru jada, bukvalno. Sve sam ja to vidio svojim očima i osjetio na svojoj koži. To je život koji nije vredan da se proživi, zato što ta sirotinja je i Bogu teška. To je toliko sam puta video svu tu nemaštinu i osjetio. Moja majka rodila je 9 dece, svuda ih je rasejala. Baš onako tužna njena priča, Nekako trudim se da razumem. Oprostio sam joj zato što mislim da je to suština, praštanje. Krenuli smo u grad, ja i moj brat. Ovo je napolje jako hladno, ali ćemo preživjeti. Ovdje inače prolazi često voz, nekako ljudi se često žale zato što je pruga pored kuće. Ali ja sam nekako navikao, dok sam pisao, navikao sam da tačno u oko 12:01 čujem voz kako prolazi odavde. Tako da lepe uspomene me vežu za ovaj kraj. Tako da sada idemo, prošetamo i vidimo
Da li se nešto promenilo od kad sam se preselio u Beograd? Kako je ladno. Evo nas u centru grada. Gužve ima, ali je jako hladno i kapu nisam stavio, inače kape nikad nisam u životu nosio i ne volim kape. Ali se trenutno nalazimo u centru. Ovdje sam prosio u ovoj ulici. Ovo je ta kaldrma gdje sam prosio i provodio svoje gdje sam provodio inače i dane kada je leto i kada je sve užareno od vrućine, ja sam ovdje prosio. Tako da baš ružno uspomene i nekako sam ne volim što sam ovdje, ne volim što sam u ovoj ulici zato što uvek me vežu te ružne uspomene, tako da eto. Ovo je podzemlje. Ovdje su me čuvari jurili da izađem napolje ili slično, to je bilo baš davno kada sam bio mali, tako da baš bilo loše, ne ponovilo se. Da li se sjećaš kad su tebe uhvatili, a ja sam pobegao odavde? 2 brata iz blata. Moj brat Silman je imao 30-ak godina, ne znam tačno, bio sam mali. Sjećam se, bio je visok i crn, imao gustu i dugu kosu i neurednu bradu. I uvek je bio u staroj, odrpanoj odeći. Na njemu su bile lepe samo velike, krupne oči, velike trepavice i beli zubi. Nisam voleo Silmana. Bio je grub i uvek mi je uzimao pare koje sam redovno prosio. I to sam radio dobro. Tako je i tad muka bila što nisam bio tu čitave noći i što treba da mu predam novac koji će on verovatno potrošiti na alkohol. No dobro, neće me dirati. Tog dana sam dobre pare zaradio. Stigao sam u kuću sastavljenu od jedne jedine sobe i ugledao brata kako sedi prekrštenih nogu na pragu. Sedeo je Silman sa Ibrahimom, pili su pivo iz velikih šolja za čaj, čije su drške bile polomljene i prljave. Ispraznio sam džepove, a zatim ušao unutra pognute glave i praznih creva. Zatekao sam brata Jagmura kako spava pored polomljenog prozora, na krevetu napravljenom od cigle i preko postavljene daske i dušeka. Bio je 2 godine stariji od mene. Na njemu su se jasno mogle primetiti sveže masnice ispod oka. Znam da bi pokušao da me slaže kako ga je neko u centru grada pretukao zbog prošnje, ali reči bi bile suvišne. Voleo sam ga svim svojim bićem, onako kako brat brata voli. Nema tih reči, ni tog jezika na kojem bih mogao da vam opišem tu ljubav u ovom trenutku, a voleo bih da mogu. Sreća je nešto što kratko traje i što... To je trenutno osjećanje. I mislim da su sve sreće iste, samo su nesreće različite. Ono što znam je da svako može da bude srećan, a za to je potrebna mirna savjest i čista duša. Ali opet, mislim da sreću taj pojam posmatra svako na svoj način. Za nekog je sreća da se probudi ujutru, a za nekog je sreća nešto drugo. Tako da o sreći možemo da pričamo vrlo kratko, a o nesrećama možemo celog života. Ja sam jednom bio srećan, to pravu sreću sam osjetio na svojoj promociji kada sam imao u Beograd na prvoj promociji, tada sam živao svoj san i tada sam bio srećan. Ali posle par dana je mene taj osjećaj prošao, zato što to toliko kratko traje i najbolje dane u svom životu sam proveo u domu. Mislim da je dom dobra stvar i taj dom me nekako oblikovao me kao i knjige i mislim da je dom mnogo bolja stvar nego
biti na ulici ili u siromašnoj porodici. Tako da u tom domu sam upoznao razne ljude, razne karaktere i puno sam se nekako promenio u tom domu, oblikovao, naučio sam prave vrednosti u životu, ali opet mislim da je to individualna stvar i mislim da je to sve zavisi od karaktera. Neko postane još gori, neko bude nekako, kada vreme prođe, tako i u životu, kada neko vreme prođe, onda ostanu samo lepi trenuci i sećanja, one loše zaboravimo ili se bar trudimo da zaboravimo. Moraš da se boriš za sebe, kao i svud u životu. Nije život lak. Život je težak i ne bih volao da nijedno dete ode u domu, zato što deci je mesto pored roditelja, ali sad iz ovog Google kada pričam, volim, drago mi je što sam bio na neki način u dom i što sam se izdigao na neki način i što sam se promenio. Uprkos svemu, voleo sam taj dom. Voleo sam svaku ciglu pojedinačno, sve što ga je činilo takvim kakav jeste. Zato što je svaki njegov deo istovremeno bio i deo mene samog. Zato što sam sebe izgubljeno pronašao, svoju misao i misiju prepoznao. Sebe kao ličnost izgradio. Gradio sam sebe baš kao što se i taj dom izgradio, sa mukom, velikim trudom i puno ljudi. Nema veze što je nedeljni ručak bio pasulj bez mesa. Za mene je bilo bitno ko taj ručak sprema i ko čini taj okrugli sto. Dok sam gledao komšinicu kako prostire veš, pitao sam se hoću li i ja za 10 godina imati porodicu, hoću li i ja deliti kućne poslove sa ženom ili ću čitav život provesti po prihvatilištima za beskućnike. Tuga je nešto što razara u čoveku sve, što zatruje, što ume da zatruje usta ćutanjem. Umetnik stvara kada je tužan, jer ne postoji velika umetnost bez velike patnje. Tako da tuga je čak poželjna ponekad u životu, zato što tuga ne ide bez sreće, kao prosto, da bi bio srećan moraš da osjetiš tugu. Tako da mislim da je to čak i poželjno osjećanje. Puno sam puta bio tužan u životu i nekako ne merim više težinu tih emocija i te tuge. Ali u životu sve prođe. Dakle, došao sam iz Niša, stigao sam u Beograd, tako da sam se opet vratio. Malo sam miljeno puta. Moram prosto da se trudim i grizem, što bi se rekao. Ja sam Eti Kamberi, imam 20 godina. Rođen sam u Nišu, imam majku i 7 sam dete po redu. Pisao sam knjigu i imam samo jedan cilj. Da budem srećan.